Ćao svima! Dakle, postavio sam status da pitate šta god vas zanima vezano za YouTube, ali da je usko vezano za YouTube, i ja ću vam odgovoriti. Naravno, ne mogu svima, izabrao sam neke od najboljih i najpopularnijih pitanja, pa ćemo to da odgovorimo. Dakle, imamo ovdje sva pitanja, pa idemo redovno ih čitamo i da odgovaramo. Ovako, Vukašin Čordić kaže, da li se može živjeti od YouTube-a bez da išta drugo radim? Da, moguće je. Znači, moguće, to pre nije bilo ni zamislivo, sada jeste moguće, ali za to je potrebno dosta rada, dosta sreće i također ne savjetujem ti da se oslanjaš na to, zato što je YouTube ipak nešto nesigurno, znači ipak se bolje posveti ono, fakultet i tako dalje, znači da baš imaš neki posao. A YouTube treba da ti bude ono nešto sa strane, recimo hobi, kao što je meni lično, recimo meni je YouTube ono sa strane hobi, samo koji mi je ono, eto, da kažem, ispunjavan, zato što to volim da radim. I naravno, budući da ima i zarade, to je također još jedan motiv, jeli. Onda pitanje od Onido JTV, to mu nije email, nebitno, kaže... Kako najbolje krenuti raditi na YouTube-u? Napravimo klip, objavimo ga i šta sad? Nemamo stranicu za FB, nemamo subscribere. Da li je jedini način da reklamiramo klipove po grupama? Nisam za to reklamiranje po grupama, pogotovo, znači, generalno nisam za reklamiranje, a pogotovo nisam za reklamiranje po grupama. Dakle, ja mislim, znači, moje lično mišljenje je da pravi YouTuber, kao što u suštini jeste veliki deo poznatih i velikih YouTubera, ne samo kod nas, nego generalno YouTubera, koji su jeli najuspešniji, su upravo uspeli tako što su napravili klip i to su pustili sve organski da ide, znači nisu ništa silili. Kada vidimo ovo neko napravi klip i stavi na 500 grupa stavi svoj klip, to je veštačko nabijanje pregleda. Vi od toga nemate apsolutno ništa. Znači jednostavno, napravite klip, vidite da li se ljudima sviđa, to jest pravite klipove, recimo, ne znam, odvojite 2-3 mjeseca, napravite klipove, vidite kako vam idu, šta vam ljudi govore, ako im se sviđa, nastavite to i doći ćete do uspeha kad tad. Ako mislite, ako vidite da nema nikakvih reakcija, ništa, batalite to, uzmite nešto drugo. Znači, to je moje mišljenje. Onda kaže, Albin Sisić ili Šišić ili... ne znam, kaže, zašto neke klipove ne možemo gledati u BiH, nije podržano za našu zemlju? Dva razloga, prvi su autorska prava, znači jednostavno, recimo ta neka pesma, zbog autorskih prava nije moguće da bude dostupna nigde drugde osim Amerike, recimo, ili de god. Znači to je jednostavno nešto totalno fleksibilno, može bude recimo isto i da je, ne možete u, ne znam, možete u BiH, ne možete u Hrvatskoj, ili ne možete u Srbiji zbog autorskih prava. A drugi razlog je, zašto je jednostavno neko tako podesio iz ko zna kog razloga. Znači, vi sad možete podesiti da vaš klip ne mogu da vide ljudi iz ne znam nije odakle. Eto. Onda kaže, Elman Hasan Spahić, šta misliš o izjavi PewDiePie-a? Moj recept za sreću je počeo tako što sam isključio komentare na YouTube klipovima. To je jedna velika istina. Recimo, ja konkretno ne želim da isključujem komentare, zato što, jeli, ja sam još od početka, ono da kažem, delimično, možda u stvari, ne znam da li je delimično ili velikim delom, ali upravo ta moja interakcija sa publikom me je, ono da kažemo, jeli podigla moj kanal, zato što sam uvek bio, ono, i odgovarao na komentare. Ja evo čak i danas, ono, kad izbacim klip prvih, ne znam, 2-3 sata, ono, samo sedim i odgovaram na komentare. Tako da zbog toga, ne bih ja to lično radio, ali generalno da, zato što uvek se pojavi ono neki hejter koji je, jeli, mislim, nema ništa protiv vas lično, nego eto, imao je loš dan, ili imao neke komplekse, ili šta god, i on, sad će on tebe da ispolje, to je ono što ti izlupa, i ono, mislim, mene to lično ne pogađa, pre me jeste pogađalo, iskreno, ono kada mi neko napiše, ne znam, neću sada lupam, jeste me pokazalo, sad više ne, ono, oguglo sam totalno, ne zanima me, samo banujem, ali, eto, generalno, recimo, neko ko je, ne zna da se odbrani od toga, može da bude ono pogubno, kao što je nekoliko, neću da kažem koji tačno youtuberi, ali nekoliko youtubera je do sada i odustalo i sve upravo zbog toga, znači nisu znali kako da se sa hejterskim komentarima suoče. Idemo dalje. Tony HM za gaming kanal, koliko klipova nedeljno bi trebalo?
Nema tu recepta, ne mogu ja sa tebi ja kažem, e, moraš jedan nedeljno ili moraš 10 nedeljno. To je jednostavno koliko ti imaš vremena, koliko smatraš da je potrebno da praviš klipova i tako dalje. Naravno, bolje što više, ali to ne mora da znači. Recimo, možda nekome baš bolje da ima jedan klip nedeljno samo. Znači, to sve zavisi do tebe lično i do toga kakav ti je kanal, kakva je tvoja publika i tako dalje. David Češljarac kaže... pošto imam ja neki YouTube kanal, pa me zanima kako se reklamirati, gde, kako, da li se za ti reklamirao i kako da izbegavam hejter. U suštini, do sada sam već odgovorio na ovo pitanje. Znači, za reklamiranje sam pričao, za hejtere sam isto sad upravo pričao, a kako sam ja, nisam se nigde reklamirao, znači, ja sam jednostavno pravio klipove i pustio i to je sve samo od sebe išlo. Oprema i programi za početak. Ovako, tu sam isto onaj klip kad sam pravio kakva je potrebna oprema. Dakle, treba pre svega da se koncentrišeš na sadržaj. Znači, na to šta ćeš ti da radiš. Recimo, u početku možeš da snimaš i web kameru. Znači, ona, naravno, ipak potrebno da je pristojna. Ne mora da bude, nemoj sad baš ono neku web kamericu od 5 euro. Ali, znači, generalno neka pristojna web kamera. Recimo, konkretno, moja, ova C310. Recimo, ona je sad koliko, možda nekih 30-40 evra možda, pristojan kvalitet, još imaš odmah na računaru sve, tako da to je recimo dobro za početak. Program je naravno koji god ti video editing software želiš, znači ono, da li ćeš Sony Vegas, da li ćeš Adobe Premiere, da li ćeš Movie Maker, znači totalno nebitno. Idemo dalje. Luka Nedeljković, da li američki youtuberi i balkanski zarađuju isto? Konkretno, mislim ako neki njihovi youtuberi imaju isto, dobro, znači, da li američki i naši youtuberi zarađuju isto? Ne. Znači, ni u ludilu da zarađujemo isto. Recimo, ja da sam, jeli, da sam američki youtuber, da me gledaju u Americi i tako dalje, ja bi sad, ne znam, negde sam gledao i računao da bi imao nešto mesečno par hiljada evra. Znači, mesečno bi imao, tako da to totalno nije isto. Znači, mi, konkretno, naše, kod nas je daleko manji prosek zarade. Znači, ni približno ne zarađujemo isto. Koju muziku smijem stavljati u klip ako nisam partner, a da ne dobijem copyright? Generalno muziku ne smeš, osim ako je muzika koja je dozvoljena. Recimo, imaš onaj kanal No Copyright Sounds. Tamo sve muzike možeš da iskoristiš za svoje klipove, samo moraš u opisu da napiši. Znači, pogledaj, idi na taj kanal No Copyright Sounds, pogledaš neku pesmu koja ti se sviđa i pogledaš dole u opisu šta je potrebno da uradiš da bi ti smeo tu pesmu da koristiš. A ove poznate pesme, recimo, ne znam, od Justina Biebera, ne znam zašto mi on pao na pamet, ne smeš da koristiš, osim ako ne znaš način kako od Justina Biebera dobiješ dozvolu za to. Amar Deronja kaže, koliko je potrebno vremena da se stekne određeni broj subova i određeni broj stalnih pratilaca? Nema, to se ne zna. Neko će recimo doći za 1000 do 1000 subscribera za par dana, neko će za 2 godine. Znači, to jednostavno zavisi od tebe, koliko ti je dobar kanal, koliko će ljudima to biti zanimljivo, koliko će ih privući i tako dalje. Samo što sam ono već rekao na početku, nemojte veštački navlačiti subscribere, pustite da to ide lepo organski. Ovako, Nemanja Jovev. Kako ide cijela procedura sa AdSense-om? Znam da se objašnjava u klipovima, ali svaki mjesec nešto menju. Isto je, znači isto je kao onaj klip kad sam pravio za ovaj posljednji, isto je i do sada, nema razlike. Aleksandar Kostić kaže, je li teško biti YouTuber i ispunjavati sve ostale životne obaveze? Da li je teško? Jeste. Izuzetno je teško. Pogotovo ja što snimam svaki dan klip. Ali, budući da ja volim ovo, meni ne pada teško. Recimo sad neko ko ne voli YouTube, njemu bi ovo padalo izuzetno teško, meni ne, zato što ja zaista volim, ono, ne znam, tako legnem, recimo, puno puta mi se zaista dešavalo, ono, legnem da spavam i padne mi ideja, onako, neki dobar klip. I kao, a, zašto moram da spavam, hoću da pravim klip. Tako da, ono, ja zaista volim i uživam u pravljanju klipova, tako da meni lično ne pada teško. A sad, da li će nekom drugom padati teško, ne znam, znači, ono, sve zavisi koliko često snima, koliko ima vremena. Veljko Filipović. Pitanje, jel može nekom maloletan da snima, na primjer, i ja da
da snima, na primjer, ja, a da koristim ono Google AdSense. Aha, znači, da li on smijem snima, a da AdSense bude na tatino ime? Da. Znači, samo AdSense mora da bude na nekoga koji ima 18 ili više godina, a u suštini može snima nekoga koji ima 5 godina, nema veze. Aleksandar Istić, kako stići do slave brzo, kao što si ti? Kao prvo, ja nisam niti stigao do slave, niti sam brzo stigao, znači, dovde gde jesam. Recimo, ja sam na YouTube-u od 2008. godine, sa ovim kanalom u 2011. Znači, kako stići, ajde do... Znači, da se kažeš u studiju kako, ne znam, kako ti kanal bude veći, uspešan i kako god. Kako brzo, brzo ne može, znači, ne može brzo. To je ovaj veliki... Velika, ne znam kako se izrazim, ljudi često greše to, ono, uglavnom pomisle kao sad ćemo mi da napravimo kanal ili neko, znači sad ću ja napravim kanal i ja ću tu da izbacim nešto i tu će odjednom da bude ono milion pregleda dnevno, jeli, znači to je ono ljudi, znači to sam već pravio onaj klip kad sam davao savjet, znači strpljenje, morate biti strpljivi zato što sve ovo ti ide polako. Naravno, može se desiti da tu u sredi imaš neki viralni klip pa da eksplodiraš, ali jeli. Idemo dalje. Đorđe Miljković kaže, da li vredi kupiti kameru da snimam na YouTube-u? Pa mislim, vredi, ali ja ti predlažem da prvo počneš sa nečim, recimo kao onom web kamerom sam pričao, da počneš sa tim, da ideš polako, da vidiš da li tebe to zapravo zanima, da li ćeš moći da izguraš i tako dalje. Pošto se dešavalo, ljudi ono ulože u YouTube i vide da ne mogu, ne zanima ih i ono propadne im sve. Nikola Milivojević, da li se pare zarađuju od pregleda ili subova? Pare se zapravo ne zarađuju ni od pregleda, ni od subova, nego od reklama. E sad, jeste ti ako imaš više subova i pregleda, znači postoji veća šansa da će više ljudi videti te reklame, tako da... jeli, samim tim će biti veća zarada, ali generalno, tehnički se ne zarađuje ni od pregleda, ni od subova. Da li YouTube, Milan Radić kaže, da li YouTube i svoje kase tebi plaća što praviš klipove, da li se od toga novca može živjeti? Da li se može živjeti od toga, to je bilo ono prvo pitanje, a da li tebi YouTube plaća i svoje kase, mislim, logično, naravno da ne. Mislim, šta oni imaju od toga tebi plaćaju što ti praviš klipove? Znači, to je jednostavno posao, dakle, oni dobiju, recimo dođe neka firma, lupom Asus, hoće se reklamira na YouTube-u, kaže YouTube, evo ti 10.000 eura reklamiraj me, i oni kažu važi, oni od tih 10.000, 2.000 zadrže sebi, reklame postave po sadržaju koju mi pravimo i tih 8.000 podele gledalcima, jeli. Pa sad naravno zavisi koliko se reklama pokaže kod ljudi, ti dobiješ toliko određeni procenat, sad, jeli. Ja sam rekao 8.000 evra, mislim to ukupno, naravno, neće jedan dobiti 8.000 evra, sigurno. Bojan Galo kaže, da li treba snimati svaki dan? To opet zavisi do tebe. Recimo, ja lično bi trebalo snimam dva puta dnevno, zato što imam jednostavno mnogo ideja i volim da snimam i sve, ali mnogo je. Bio sam onaj, kako jedno, nedelju dana sam snimao dva puta dnevno i ipak je previše, ipak smatram da je jednom dnevno maksimum koji, preko kojeg ne bi trebalo da se ide. A da li ti treba snimati svaki dan, ono to zavisi od tebe, da li možeš, da li želiš, da li imaš toliko ideja, da li će tvoja publika to želiti i tako dalje. Idemo dalje. Saldin Abdijanović kaže, ako se bude rendalo u 60 frame-ova po sekundi, da li će fail biti veći? Da, zato što imaš duplo više frame-ova, jeli? Pod uslovom da ti bitrate ostane isti. Koja su najbolja podešavanja za YouTube? Sorry, Nemanja Radisavljević. Koja su najbolja podešavanja za YouTube sistem reklamiranja video i to je to? Pa, to je isto ono što sam pričao. Znači, smatram da ne treba da se reklamirate uopšte. Smatram da treba da pravite klipove i da tako organski dolazite do subscribera, pregleda i ostalog. Ajde... Radoš, ovo je veliko pitanje, Radoš Vukojičić, valjda. Cile, da li se isplati biti YouTuber? Ne mislim samo zbog para, nego i da li je teško raditi na YouTube-u, pošto znam da su dugi procesi editovanja, pa bih želeo da znam da li se isplati. I da li bih na mom kanalu mogao da snimam neke slabije igrice, na prvo Minecraft Battlefield Code i tako taj fazon. Da li se isplati YouTuber? Ne zbog para, nego zbog čega? Čekaj, ne razumijem sad pitanje.
Pa mislim, ako voliš da se snimaš, onda ti se isplati, jeli? Recimo, konkretno meni se isplati, jeli, zato što me to upotpunjava, da tako kažem. A ne znam šta se drugo mogu misliti, ono. A da li bi mogao snimaš slabiju igricu? Naravno, što da ne. Boris Tapić kaže, da li firme tipa Comtrade Games itd. lupom hoće kanalima u razvoju daju sponzorstva? Generalno, kod nas firme slabije. Recimo, konkretno, evo, ja sam baš sa Comtrade-om, što si rekao, znači, pokušao neku saradnju i nešto je tu bilo, bla, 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 i na kraju ništa. Tako da, naše firme su još uvijek zatucane što se tiče toga, ovaj, ne shvataju značaj YouTube-a, dok, recimo, sa stranim firmama to ide opušteno. Recimo, evo, sad baš imam, ne znam, sa nekoliko firmi, i to mi je jedan paket, ukradeno mi je na car, znači paket u kojem se trebalo da bude tastatura, miš i dvoje slušalice, došlo mi je samo sa tastaturom. Tako da, eto. Ali, znači, generalno da, moguće je naći sponzorstva. Pravit ću i klip uskoro da vidite kako naći sponzorstva. Đorđe Krunić, šta da radim ako moji drugovi negativno reaguju na moj kanal? Ako me zabavaju, itd. Toga će uvek biti. Znači, generalno, ja nisam baš kroz to prošao da su me zajebavali, ali, ono, bilo je, recimo, kad sam napravio, ono, tek kanal ovaj, kad je bio samo intro i to sve, i kao pokazuje, ovo ću radim, to je bilo, ono, kao, blago tebi. Tako da, ono, znači, generalno, spremi se na to da u početku nećeš nailaziti na odobravanje, ali, jeli, na tebi je da ti kažeš sebi, ja to volim, boli me kurac za šta drugi misle, tako da, generalno smatram da ne treba se obaziraš na to. A ako te baš nešto napadnu, kaži, alo, ja to volim. Znači, ako ne želite me podržite, onda niste moji drugovi, jeli? Kristo Frano kaže, koliko treba subova da postaneš plaćen YouTuber? Tehnički tebi treba 0 subscribera bi postao plaćen YouTuber, zato što se da pare ne zarađuju sa subscriberima, nego, kao što smo već rekli, sa reklamama. I to je to, nema više. Dakle, osušilo mi se grlo. Eto, to bi bilo to. 25 pitanja je bilo, ja mislim. Eto, ako vas i dalje nešto zanima, pišite u komentarima, pa ću da odgovorim. I to je to.